Vratila me majka pre neki dan do stanice, maše mi, okreće se više puta i gleda mi kako odlazi, ostaje samo silueta. Jednom je neću imati i žalit ću svaki trenutak što nisam više proveo sa njom. Vratio sam pre neko veče kod oca, samo sam na brzinu ostavio stvari, a posle ih uzeo i jedva da smo progovorili koju reč. Jednom ga neću imati i boleće me što nisam svraćao više. Za mnoga draga lica sam mislio da ima dovoljno vremena, da ih čujem, pozovem, vidim i samo su odlazili nečujno. Da sve što sam imao sam im rekao tek posle, kada nisu mogli da čuju. Imao sam jednog psa u selu, koga sam morao da dam drugima na čuvanje. Sve da dođem, sve da ga vidim, posle su mi rekli da mi je nestao, možda je mene pošao da traži. Imao sam jednog prijatelja, tada najboljeg Čikabora, koji je sata i sata odvajao za mene kad mi je najviše trebalo. Nisam stigao na njegov posljednji pomen, da ne gledam njegove kako pate, izbegavam to uvek. Stignu me tako neke tuge, posebno uveče, kada žalim i ono što nisam izgubio, znam da ću jednom, kada me pritisne val prolaznosti i kada me boli sve čega se sećam, sve što postoji, kada me pritisne godine, vreme i sve, da će mi na kraju ostati svima da kažem koliko ih volim, samo još ovoj pesmi koja će ostati posle svih, pa i posle mene, da svedoči koliko sam mislio na sve njih, samo to nisam znao da im kažem kada treba i pokažem. Pokažite da volite one koje volite, nemojte kao ja, da ih posle tražite na nekim grobljima, da ne bude kasno. Volite ljudi, hvala vam.